Kako cijel dan perem, čistim, ribam, kuvam, krpim, u ovoj keceni sam cijel dan spavam pored ognjišta, pored pepela i zovu me bebeta. Ali ja te zovem Vida. Pa znam, šok si, znaš šta sam sanjala? Da. Pa vi hoćete da sednete, ajde, izvolite, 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 izvolite. Jaj, Pepe! Šta jo, pomogni je hleb, nego meta ti bi dala veću da jede. Pa nisam slepa da ga ne vidim, o Bože! To je moja prijateljica, dobra Vanita. Tvoja prijateljica? Da. Što će ona ovdje? Šta to je?